graničnog prelaza Batrovci sa Hrvatskom, gde se također očekuju veliki pritisak, može se koristiti granični prelaz Šid, navedeno je u saopštenju. Prema podacima iz uprave saobraćajne policije, prethodnog dana na putevima u Srbiji evidentirane su 104 saobraćajne nezgode. U Beogradu je evidentirano 40 nezgoda, pri čemu je 18 lica povređeno, saopšteno je iz Automoto Saveza Srbije. Evo, imali ste prilike da čujete i neke predloge vezano za alternativne granične prelaze. Imajte prosto to u vidu i eto, još jednom, izbegavajte vikend za dane puta, jer je tada i najveća gužva. Danas, što se tiče ovog jutra, 30 minuta u proseku na svim graničnim prelazima. Evo, sad ćemo vidjeti dalje. Da, rekli smo, odnosno pomenuli smo na samom početku emisije Leskovačku roštiljadu. Ja ne znam da li je možda rano za priču o hrani. Ja iskreno, čim ustanem, ja sam gladna, meni za hranu nikada nije rano. Pa eto, negde u tom stilu, da kažem, pročitit ćemo i ovu vest. Leskovačka gurmanska manifestacija Roštiljada počela je sinoć i trajeće do nedelje, a otvaranju je prisustvovalo oko 30.000 gostiju iz Srbije i susednih zemalja. Jubilarnu 25. Roštiljadu je zvanično otvorio gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović, koji je ocenio da je četvrt veka od kada je prvi put održana ova manifestacija postala poznata širom Balkana. Roštiljada je autentični, najveći i najposećeniji festival roštilja u ovom delu Evrope. Ponosni smo na naš roštilj i čuvenog majstora Dragije Gligorijevića Bureta, koji je pripremao roštilj za poznate svetske ličnosti. Između 2011. i 2013. godine povećana za 250% kod mladih zbog čestih reklama. Prema toj studiji, 24 miliona mladih sada koristi elektronsku cigaretu. Pa eto, negde prosto, ukoliko postoji potreba za tom nekom cigaretom, mislim da više nije pitanje hoće li to biti konvencionalna ili ova elektronska, negdje su obe štetne i ljudi ih prosto konzumiraju na svoju ličnu odgovornost. Da, malo hrane, malo cigareta, pa sad je valjda red i za neki gutljaj kafe. Eto, hajde zajedno da je pijemo i ovog jutra. I naravno da nastavimo sa čitanjem vesti. Japan spreman da ponudi svetu eksperimentalni lek za ebolu. Japanske kompanije su spremne da pod određenim uslovima ponude eksperimentalni lek kako bi se sprečilo širenje i dozvoljavate da vas neko uznemirava. Zdravlje prijeće vam dijetalna i vitaminska ishrana. Eto, to bi bio horoskop za današnji dan, 26. avgust. Ja mislim da je sada pravo vreme da poslušamo još jednu numeru i zatim blok reklama. Eto, da to bude jedan mali predah, pa se onda naravno vraćamo u studio.